Ćao drugari! U šumi smo čuli da ima strašnih zmija, pa vas molim da odete da vidite šta je bilo. Pa žurite, brzo! Joj, kako je strašno u šumi, ja se malo bojim. Moramo se polako kretati da ne bi nas primijetili. Ja baš ništa ne, baš je mračno u ovoj šumi. Baš sam uzbuđena, malo se plašim zmija. Tišina. Drugari, da li vi negdje vidite zmije? Ne vidimo. Baš je zagušljivo u ovoj šumi. Baš sam se umorila dok smo se penjali na ovo brdo. Joj, baš sam se ja umorio. Možda smo došli džabe, možda i nema zmija. O ne, nešto vidim, bježimo odavde. Brzo, bježite! O ne, Sky je ostala. Moramo joj pomoći. O ne, strašne su! O ne, približavaju mi se, kako su gadne! Fuj, bježite od mene, u pomoć! Drugari, gdje ste? Ostavili ste mi samu! O ne, moramo joj pomoći. Ona brzo pa trekera. O ne, popeli su mi se na glavu, fuj, fuj! O ne, kako smrdi, pu, pu, pu! I oni još ne dolaze da me spase. Sky, možeš ti to, hrabra si. Jao, opet su mi na glavi te izdođi, ne mogu više. Sky, čuo sam te, evo, došao sam. Jao, Chase, tresim se, skloni ih od mene. Evo, Sky, pomoću ti, maš smrdljive zmije. Marš! Idite odavde. Je treker sa autom. On me može jedino sa zmijama. Evo me, došla sam za autom. Zmija, ajde sa mnom. Napokon, hvala ti, Chase. Ja neću ovo nikada zaboraviti. Ti si pravi drug. Možda i najbolji. Nema problema, Sky. Mi smo najbolji. Kad me god trebaš, mene samo zovi. Joj, umorna sam. Ajmo kod Rajdera. Drugari, dobar ste posao uradili. Rešili smo se onih zmija čudnih. Ponosan sam na vas. Patrol žabe u akciju! Se sviđaju ovi videi, pretplatite se na kanal i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!